Nadrogirala se i sela na šine. Umrla je od sepse. Rale otkrio dušu o velikoj ljubavi po kojoj je čerki dao ime. Poznati kompozitor i producent Goran Rale iza sebe ima bogatu karijeru, ali i veoma bogat privatan život koji su nažalost obeležile i teške sudbine i dramatične momente. Kraj 80-ih godina Goran Rale je proveo u Austriji. Upravo taj period mu je zauvek urezao njegov trag. Tamo je upoznao devojku koja je postala njegova najveća ljubav, ali i njegova najveća bol. Rale je 2 godine živeo u Austriji gdje je upoznao Angie, a susret sa svetom u kojoj je zakoračio bio je potpuno šok za njega. 2 godine sam tamo živeo. Opoznao sam tu devojku. Ona se zvala Angie, ali ceo taj već tada, pazite, to je 80-ih, 8., 9. I ja sam ušao u neku, jednostavno nisam poznavao čovjeka koji se nije drogirao u Austriji. To je nevjerovatno bilo. Ja sam sela nikad u životu nisam probao takvo nešto, nisam ni bio u takav kontakt. Ali ti gledaš ono kao jedini si ti tu nenormalan i onda tako upoznaš nju. Ona je bila teška narkomanka. Došao sam u Srbiji i kada sam se vratio u Austriji, nje nema kod kuće i ja je zovem, tražim, pitam gdje je Angie. Kao ne znam gdje je Angie, ne znam, ispričao Rale, ranije i dodao. I bio je neki gradski festival u jednom mjestu, 40 km od mjesta gdje sam živeo i mi smo krenuli kao jedan bend domaćin da nas sačeka. To je kao gradski festival. Pa druženje je bilo neko i ja vidim na štakama jednu devojku. Kažem, taj se zvao Gik. Rekao, ej Gik, molim te stani. Devojka sa štakama ulazi na željezničkom stanicu i ja otvaram vrata i vidim je. Ona na štakama i ja da joj priđem, prilazi joj nekoj lik, ljubi je, kraj, šok. Ja se samo uhvatim za vrata i nazad. Vraćam se nazad. Iako je u prvom trenutku doživeo emotivni slom, misleći da ga je zamenila, prava istina i užas koji je usledio te iste večeri potpuno su ga dotikli. I dođe mi kod te prijatelje jedan moj prijatelj koji je sada autor na jedna od mojih pesama, dolazi i mi kaže, nije to prošlo 10 minuta i kaže, o bre, pa ti se već napio. Nisam popio ništa, ali on vidi da nisam dobro. I ja kažem, video sam Angie, znam sigurno da je večeras ovdje i mi krenemo da je tražimo, sve živo potražimo. Prođemo gore, dole, levo, desno, nema je. Mi već krenuli kao da idemo kući i on kaže, eno je. I ja pogledam, neka devojka se nasloni na stup, neko kaže, kako nije? Ovo je Angie. Ja priđem i zagrlim je. Gde si? Šta je s tobom? Gde si? I ona, pusti me. Ovi narkomani oko nje hoće da naprave frku. Međutim, ja sam imao tu snagu da je opet zagrlim. Ne moraš da živiš. Ja sam gotova. Pusti me. Moraš ti da živiš. To je trajalo možda pola sata i onda su me nekako odvojili od nje i rekli mi, Rale, ostavi djevojku.
Roland su me zvali tamo. Roland, mi nismo htjeli da ti kažemo, ali da znaš, ona se nadrogirala. Sela je na šine, na prugu i voz je naišao. On je kočio, ali nažalost, udario je voz. Otkrio je da njeno telo je bilo tamo na šinama. Bila je u bolnici, jer je bila van životne opasnosti. Sredili su to, međutim, došli su tu njeni prijatelji, ajde da kažem, kakvi su to prijatelji, iz tog društva i doneli joj garderobu. I ona je pobegla iz bolnice i ona je umrla od sepse. Prisjetio se Rale u emisiji terapije sa Slavicom. Gubitak djevojke koje je neizmjerno voleo ostavio je ogroman utisak na njega i veliku prazninu. A kompozitor je spas od tuge potražio potpunom begu od života. I kad sam čuo da je umrla, ja sam mislio to je nemoguće. Možda ili 3-4 dana kasnije samo kaže umrla je. I to sam uvek ponavljao, umrla je. Ja sam pakovao stvari, dao otkaz tamo gdje sam radio i krenuo kao ulični svirač po Evropi da putujem. Ispričao je sa tužnim glasom Rale.